moj anđele, neću te zaboraviti. Ništa nije tako umirujuće kao izlet sa prijateljima mazama. Nebesa, Rarity, šta se desilo? Bolje pitanje bi bilo šta se nije desilo. Ja u meni. Uzmi malo salate pa da pričamo o tome. Vrlo rado, draga, ali prosto nemam vremena. Canterlotska kraljevska modna revija nam uskoro kuca na vrata, a ključni komad iz moje kolekcije prosto nije dobar. To zvuči ozbiljno. Oho, jeste ozbiljno. Čitava kolekcija je dizajnirana po uzoru na njega. Treba li ti pomoći u pletenju? Umem da pravim džempere za čajnike. To je slon. Da pa, ne treba mi pomoć u pravljenju odeće. Sassy Saddles će uskočiti, a još će uposliti i 3 pomoćnika sa Manhattana. Sve 3? Znači da ćeš morati da zatvoriš Rarity za vas? O tome i jeste reč, draga. Ovo je najprometnija prodajna sezona na Manhattanu i ne mogu samo da zatvorim radnju. Pa sam se nadala da ćeš ti moći da radiš u njoj. Naravno, rado ću pomoći. Mada, iznenađena sam što si izabrala mene. Pa, možda sam pitala i nekoliko ostalih. Izvini, ali spremamo se za nastup Thunderbolta. Izvini, ali ova je sezona pita i poručbine pita su neupitne. Izvini, smišljam nastavni plan. Jok. Moj kalendar je popunjen, ali čujem da je Fluttershy slobodna. A nisi pitala Boldera? Nije važno koga sam sve pitala, jer ne mogu biti srećnije što si ti pristala da pomogneš. Moj mali poni, moj mali poni. Moj mali poni, što prijateljstvo sada donosi. Moj mali poni, da mogu da dele sa mnom vaše avanturu, zabavu, ljubav, Hrabrost i odanost, da budu dobri i veseli. Čarolijom smo vezani za kraj. Vi ste meni najbolji drugari. Moj mali poni, prijateljstvo je čarolija. Pretvaraj se dok ne uspeš. Mislim da sam se boravila koliko je ova radnja velika. Kako pronalaziš išta? O, draga, lako ćeš se snaći. Radnja je podeljena u delove. Šik, klasični, moderni, prefinjeni, avangardna, tradicionalni i buntovni. I naravno svaki deo je izdeljen s obzirom na sezonu, boju i cenu. To je klasičan SBC sistem. A onda samo još fiskalna kasa. Malo slaganja i nameštanja. I voila! Naravno, to je lakši deo. Stvarno? Kao što dobro